Nismo naravno u ovom trenutku uspeli da saznamo sve, međutim, naravno radimo na tome. Najspornije u suštini jeste to što Beograd zapravo jeste već bezbedan grad, odnosno mi nemamo nikakvu indiciju da je Beograd toliko nebezbedan da je neophodno i da je srazmerno da se upotrebljuju ovakve vrste intruzivnih mera nadzora. Vidimo da se te kamere postavljaju na ulicama Beograda i pored toga što se sistem, kako kaže MUP, i dalje ne koristi. Mi ne znamo da li se koristi ili ne koristi. Problematično je što mi u ovom trenutku ne znamo koje su sve te mere koje sprečavaju zloupotrebu ovakvih sistema.